sad mi spremite burgeri, jel može? Želim nešto hranljivo. Važi, bit će urađeno. A meni će trebati lepinja. A povrće ne. Miley, šta si uradila? Izvini se, ali to je bilo smešno. Dakle, sada uzimam Nutellu i razmazat ću je po celoj lepinji. Odlično. Tako je, da. Preko stavljam bananice. Zatim prelivam sve šlagom. I dodajem šarene bombone. Ali ni to ni sve. Dodat ću još marshmallow. Zatim sipati čokoladu. Posle staviti jagode. I pokriti sve drugom polovinom lepinje. O da, moj slatki burger je gotov. Potpuno običan burger. Šta? Nema više čipsa? Dobro, imam ideju. Napravio sam rupu u lepinji. Da, baš to sam htio. Stavljam je na dno. A zatim prelivam sve sirnim sosom i kečapom. Odlično. Stavit ću još sir. Posle pljeskavicu. Zatim salatu, paradajz, sir, opet pljeskavicu i tako ređam do kraja. O da. A sada okrećem i gledajte šta je ispalo. To je burger kula. Miloše, treba da proverim nešto. Aha, moram da prebrojim sve. A da, znači sir i lepinja. Same, tvoj burger ima 1500 kalorija. To je prilično mnogo za malu Jess. Kakav užas! To je kalorična bomba, Seme. Da, zato ja imam bolju varijantu. Treba će mi list nori. Na njega stavljam pirinač, posle krem sir, komade lososa i avokado. Odlično! Preko ću dodati još malo pirinča. Da, sklanjam kalup. I uvijam sve. Da, odlično. Zatim ću umočiti sve u prezle. Aha, dodat ću još malo. I mogu staviti u fritezu da se prži. Mislim da je dovoljno, može da se vadi. Gledajte, zar to nije prelepo? Servirat ću sve lijepo i moje jelo je spremno. Dobro, prijatno. Wow, neverovatno! Što? To je nešto neobično. Pitam se šta je unutra? O, kako je ovo ukusno! Nisam očekivala. Wow, kako sočno! Da, cool. Idemo dalje. A to je pravi mesni burger. Jedva čekam da probam. O, da, to je stvarno dobro. A bolje nego u McDonald'su. I ostao je posljednji burger. Da vidimo. Tu su slatkiši. Da, to je umjesto deserta. Ali ko je pobedio? Sva 3 jela, čestitam. Neverovatno, zagrljaj. Wow, McDonald's je stigao, kako super. Što je unutra? Hej, zar stvarno nema ništa? O, ne, prazno, tako sam gladna. Hoću da jedem. Šta? Čujete li taj zvuk? To je gospođica Jess koja plače. Ne smem to da dozvolim. Odmah ću saznati šta je bilo. Ko to tako glasno plače? To je moja sestra Jess. A šta se desilo? Ko to viče? To je moja unuka, a moram da je proverim. Stigla sam. Odlično, svi ste tu. Napravite mi hamburger. Odličan izbor. Ja sam najbolji u tome. Hajde prvo da ispržimo meso. Da. Sipao sam leveno meso, zatim dodao ulje, a sada dodajem vatru.
Meso mora da ima ukus dima. Sjajno! O, to je otvorena vatra, ali to je preopasno. A šta je Miley smislila? Ja sam odlučila da napravim slatki burger za sestru. A prvo pravim testo. Treba umutiti jaje i šećer. Tako je. A zatim sipam testo u kalupe. Prelepo. Da, super. Ali gde ovo da ispečem? Gačno! Šef ima vatru. A mogu da iskoristim je. Hvala, uspelo je. Moji keksići su gotovi. To će mi biti lepinjice. Hajde da sastavimo burger. Prvo lepinja, a zatim ukusni roze krem. Posle jagoda, a banana i mango. Prvo stavljam mango, pa jagodu i na kraju bananu. O da, ostalo je sve preliti slatkim sirupom. Odlično, pokrivam drugom lepinicom i dodajem slatke detalje. Gledajte, to je Hello Kitty. Tako je slatka, jel da? Napravila sam puno slatkih hamburgera. Šefe, šta je kod vas? Kod mene sve pod kontrolom. Već sam ispržio meso, treba ugasiti vatru. Sada treba dodati bibe. Odlično. Sada uzimam veliku lepinju, delim na pola. Prvo dodajem paradajz sos. Kako čvrsto zatvoren. Hajde, otvoraj se. Nemoj me izneveriti. O, paradajz sos, a baš to mi treba. Pozajmit ću malo. Šta? Ali kako? Sastavljam burger, a prvo sos. Tako je. Da, super. O, sosa ostalo još puno. Zatvorit ću ga. Šta? Ne. Zatvorila ga je zauvek. A sad mi treba povrće. Počet ću od paradajza. On je direktno iz moje bašte. Odlično. A sad mi treba krastavac, onda luk i paprika. Da. Dodajem povrće u burger. Ispalo je tako zdravo. Da, divno. A moj burger od povrća je spreman. Stavit ću ga u korpicu. Eto, lepota. O, šefe, jesi li dobro? Da, sa mnom je sve u redu. Samo pokušavam da otvorim ovu glupu teglu sosa. Kako me izluđuje. Više mi ne treba, sam ću iscediti paradajz. Tako je. Dalje dodajem salatu. Zatim leveno meso. I posle prelivam sve sosom od sira. I zatim dodajem još malo sira. Eto, moj burger konačno je spreman. Kako slatko! Opa! Kakav velik burger! Okej, probat ću prvo ovaj u sredini. Čekajte, ali gde je meso? Nema ga, tu je samo povrće. Odvratno. A sad ću probati najveći burger. Izgleda tako ukusno. Odseći ću komadiće, nema šanse da ga zagrizem. Wow, izgleda tako super unutra. I ukus je ekstra, da. A mnogo mi se dopalo. Neverovatno. To je bilo zaista ukusno. I ostali su samo ovi mini burgeri u obliku Hello Kitty. To je tako slatko. Jedva čekam da probam. Ukus je prelep. Da, to je tako ukusno da nisam ni primetila kako sam sve pojela. Dakle, rešeno. Pobedila je moja sestra Miley. Ja? Hvala, sestro. Ja sam trebao da pobedim. Ups, izvinite. Stvarno nisam hteo. A za sljedeći krug pripremite mi, molim vas, hamburger, jel može? Nema problema. Ne žurite.
Ja prva počinjem. Dakle, gledajte kako se pravi burger. Treba će mi odgovarajuća muzika. Energična muzika, energična ja. Uzimam brašno, da, tako je. Zatim razbijem jaja. Dodajem mlijeko i sve dobro mešam. O da, moje testo je savršeno. Zatim treba dodati začine da bi moja lepinja bila mirisna i ukusna. Odlično. Obožavam ovu pesmu. Ojoj, šefe, pazite malo. Dakle, moje testo je spremno. Podelit ću ga na pola i dodati najvažniju stvar. Prženu pljeskavicu. Da, eto je. Kako je sočna. Savršeno. Sada ide paradajz. Zatim kiseli krastavci. List salate. I gornja lepinja. Ja sam završila. Šta već? Ja ništa ne mogu da smislim. Čekajte malo. Ali krofna također može biti osnova za burger. Jo, nisam uspela. Dobro, morat ću sve sama da radim. I seći ću krofnu na pola. Zatim, moje glava. Dete, sad ću ti pomoći. Vidi kako se to radi. Wow, svaka čast. A sad ću ja da probam. Pokušat ću sa sladoledom. I opet nije uspelo. Dobro, morat ću da radim sve ovako, rukama. Malo ću izgnječiti sladoled da pokrije celu površinu burgera. Pokrijet ću sve krofno i dodati sirup. Eto, moj slatki burger je spreman. Ali moje boli. Ne, moje boli. Moje boli. A dosta. Na mene red. Baka počinje da sprema. A ja ću imati voćni burger. Bit će ne samo ukusan, a već i zdrav. Odlično, prvo ću izgnječiti kiwi. Tako je. Miris je super. Zatim ću staviti taj pire na ananas, preko dodati banane, jabuku i pokriti sve drugim komadom ananasa. Bako, hajde ovako da uradimo. Odlična ideja, dušo. Završili smo. Prijatno, dete. Wow, svaka vam čast. Sve izgleda savršeno. Počet ću od ovog burgera. Tako je sočan i lijep. Šta je ovdje? Zanimljivo. Da. Ovo je voće. Odlično, sviđa mi se. I ostao je posljednji burger. Joj, tu su svi slatkiši koje volim. Nevjerovatno, ovo je pobednik. Šta? Pobedila sam? Ponovo? Svaka mi čast. Jela sam sav sladoled, a i dalje sam gladna. Aha, razumeo sam. Dakle, uzet ću nekoliko čokolada i staviti ih u činiju, tako je. A sada uzimam fen i topim moju divnu i veoma ukusnu čokoladu. O, da. Jel tako? Dobro, gledajte šta ja imam. Dakle, stavljam led u našu posudu, a zatim prevrćem to. I s druge strane sve prelivam mlekom. Tako je. Zatvaram i sve dobro mešam. Kakva zanimljiva kuglica. Ovo je baš super, zar ne? Hvate, Liv. To je stvarno zabavno, super. Hajde još malo da potresemo. Dosta. O, ne! Ups, izvini, molim te. Fuj. Dakle, dobro, sve u redu. Uzmi to već. Hvala, Quentine. Joj. Dobro, sad ću otvoriti to. Ljudi, verujte mi, ja ću imati najukusniji sladoled. Sigurna sam, u ovom krugu ću biti najbolja. Dakle,
Stavila sam sladoled i slatkiše na vunu, a sad ću saviti sve to. O, da. A zatim sečem. Wow, samo pogledajte ovo punjenje. Ispalo je super. Jao, šta se dešava? Tako je, hajde! Sad će biti zanimljivo. Prelivam sve mlekom. Tako je, i ubacujem štapić. A sada treba da zaledim to. Koristit ću sprej za hlađenje. O, da. Zatim potapam sladoled u čašu sa čokoladom. Joj, gledajte kako to ukusno izgleda. Napravit ću što više sladoleda. Super. A ti, Liv? Da, okej. A sad ću ja napraviti svoj sladoled. Stavljam led u blender i zatvaram poklopcem. A sada uključujem. Eto, gledajte, moj led je spreman. A sad ću ga učiniti šarenim. Ispašće veoma lep sladoled. O, da, to će biti voćni led. I obavezno treba ukrasiti sve šarenim mrvicama. Wow, kako vam se sviđa, ljudi? A mi smo spremni. Jao, koliko ovdje ima sladoleda. Samo pogledajte ovaj sto. Joj, jedva čekam da probam sve. Ovo je jako zanimljivo. Oj, ukusno. A sad ću probati drugu boju. I treću. O, da, veoma mi se sviđa. Super. Opa, a sad ću probati ovaj čokoladni sladoled. Nije loše. Da, to je također ukusno. Idemo dalje. Oho, to izgleda nevjerovatno. Liči na neku štrudlu. Pa to je štrudla sa sladoledom. Jako ukusno. Pobeda je blizu. Evo pobednika, 100%. Da, znala sam. Ja sam najbolja. A sada želim ovakvu lepotu, jel može? O, dobro. A ja krećem da kuvam. A prvo mi treba blender. Unutra ću staviti jedno jaje. Odlično, zatim brašno. Kakao. I na kraju mlijeko. A da, zatvaram, uključujem i čekam dok se sve umuti. Sad ću sipati to sve u kalupi i staviti u rernu. Odlično, zatvaram i čekam. O, šta? Da, ja ću imati veliki kolač. Dodat ću malo fila i pažljivo ga razmazati. Da, tako je. Ali to još nije sve. Sad ću dodati puno slatkih lizalica. Da, još malo i posljednja. To je to. A sad ću dodati šarene konfete. Gotovo. Ovo će biti vrlo ukusno. Jao, bako, kod vas nešto gori. A jao, ups, vreme da se vadi. Dobro je, stigla sam na vreme. Kakav miris. Sad ću dodati sladoled. Da, to će biti odlična kombinacija. I sama bih to rado pojela. Ali to još nije sve. Koristit ću još jedan vrlo ukusan sastojak. I seći ću marshmallow. To će biti uši. Kako slatko, jel da? Da li vas to podsjeća na nešto? To su slatke mace. Draga, Pa šta je opet? Jao, opet sam zaboravila na kuvanje. Dobro, počinjam. Moram se ubrzati. Dakle, prvo treba razbiti jaje, zatim dodati brašno i valjda mleko. Kako je teška. Otvaram, stavljam u mikrotalasnu svoj kolač, a sada čekam. Čekam. Gotovo, otvaram.
Ups. Izgleda da nešto nije u redu. Dobro. Možda će mi se ipak posrećiti. Dodat ću šlag, puno konfeta i možda Melisa neće primetiti da je moj kolač izgorela. Sumnjam u to. Hoću da počnem sa ovim. Dakle, odmah ću probati. Fuj, to je užasno. Neću više to da jedem. Ovo izgleda zanimljivo. Dođi ovamo, hajde. I kako da to uzmem? Postoji način. Ovako. Lizalica je prelepa. A sad ću probati sve zajedno. Da, divno. Ovo jelo mi se dopalo. Opa, kako slatke mace. Hoću da ih probam. Da, ovo je jako ukusno. Ali koga izabrati? Treba razmisliti. Znam, ovo jele pobedilo. Neočekivano. Hvala puno. Zadatak je da mi ispečete tortu. Ovakvu, jel može? Da, sve je jasno. A ja već počinjam. Prvo ću probati ovaj fil. Odličan je. Znači mogu početi da mažem kore. Super, zatim ću sve rasporediti lopaticom. I ponavljam isto sa svakim slojem. Odlično, zatim ću premazati tortu sa strana i eto, savršeno ravna torta. Zatim sljedeći korak, treba preseći tortu na pola. Zatim ću okrenuti polovine ovako i dodati plavi fil. Kako slatko! Pogledajte! Ispao je leptir. Super! Da, znam. Gledajte! Ovo je magija. Bravo. Sada treba sve lepo spakovati. U kutiju ću staviti ovakve leptire. To će biti kutija sa iznenađenjem. I zatvaram poklopcem. Ja sam završila. Sad ste vi na redu. Da, ja sam spreman. Imam cijelu činiju sa čokoladom. Da, pogledajte kako lepo curi. Preliću čokoladom svu tortu. Biće jako ukusna. Dodat ću malo zelene boje. I gledajte, jel vas to podsjeća na nešto? Da, to će biti pravi čokoladni vulkan. A dole ću napraviti jezero. Sada najzanimljivije. Moj vulkan će biti aktivan. Sad ću uzeti potrebne sastojke, pomešati ih i sipati unutra. Aha, dodat ću još ovo. Da. Izgleda da sam uspela. Pazite, nemojte to ponavljati kod kuće. Da, krenula je reakcija. Svaka mi čast. Bravo, unuče. Šta se dešava? Dok se vi tamo igrate, ja sam skoro završila svoje remek delo. Ostaje mi samo da ukrasim tortu. Da, to će biti velika livada sa jednorozima. Kako slatko. Dodat ću što više zelene boje. Ispašće jako lepo. Da, ja sam zadovoljna, ali to još nije sve. Stavila sam providni kalup, a unutra ću sipati plavu glazuru, a zatim dodati malo žutih šljokica. Tako će biti još lepše. Prijatno. Jao, gde je sve nastalo? Wow, sve je tako lepo. Oho, kakva velika torta. Sad ću skinuti ovaj kalup. Oho, ovo liči na vodopad. Neverovatno. Jedva čekam da probam ovu tortu. To je divno. Torta se topi ustima. Super. Idemo dalje. Wow, kakva lepa kutija. Oho, ovo su pravi leptirići. A kakav je ukus? Sad ću da probam. Da, to je mnogo ukusno. Ne mogu da verujem. To
pravi aktivan vulkan, on još i eruptira. Moram ga odmah probati. Ukusno, ali je baš nezgodno jesti ovu tortu. Odlučila sam, ova torta je pobedila. Da, jer sam ja pravi majstor.